Marko, hvala najljepše. Divan hleb, evo dok ste se vi uključivali, Tomislav Kresović je doručkovao naš sprznuti program Pekare Pančevo. Nemamo taj hleba, ali imamo Pekaru Pančevo. Nemojte, molim vas, ja još... Vi ste, Katarina, krenuli u budućnost. Ja uopšte nisam ni probao. Čekaj bre, igraj ulogu. Predviđeno da si ti jeo. Kako je znao, Mariću, kod tebe svi ovdje igraju ulogu na sceni, a kaže iza scene ti vodiš ozbiljne razgovore. Ti si jednom rekao negde da ozbiljne razgovore vodiš iza scene. A ne možemo ozbiljne toliko rano uvijek. Pusti mene, nisam ja tema. Evo, Rusija, NATO. Rusija? Čekaj, evo ovdje. Čekaj, kako Rusija? A ti si izuzetno protivnik ruskog interesa ovdje. Evo, ti si trebalo da govoriš sa ovim NATO-cima. Oni su odbili da se pojave sa mnom. S tobom. Sa mnom. A ne, s njim. S tobom bi se i pojavio. Pa znam, ja me ozvam. Jesi ti kancerogani ruski uticaj, ti si epidemija. Kako mogu da vas izleče? A ja sam agresivni uticaj. Ne, ti si agresivni ruski. Ne, ja sam agresivan... Soft ruski uticaj, kao Hollywood na ruski način. Izvini, samo jedna stvar. Pre nego što počnemo, ja sam negde konstatiran, sinoć sam bio na ivici, ako je bilo uživo da dođem u studio, kako si vodio Ćirilicu i pukovniku Jevtoviću, koji je sjajan čovek i borac i bio, da je morao da se brani pred političkim birokratama da priča o ove stvari koje je bio iz 99. Ako si već vodio protiv NATO-a, mogo je i protiv meni. Vidi, ne, protiv tebe ne može ni šesta flota, to je dokazano. Ti si čovek, ali je interesantno da je onakav razgovor gde je pukovnik Jevtović kao visoki oficir koji se borio na Kosovu u okviru Treće armije, da je takav razgovor u Prištini vođen sa Agimom Čekom ili nekim drugim, ili u Hrvatskoj sa nekim generalima, a da su bili predstavnici HDZ-a, veruj mi da bi se skupilo... Dobro, Beograd je veliki grad, ovdje je demokratija. 50.000 ljudi bi se skupilo da brani oficira koji je branio svoj narod. Ovdje su političari iznad onih koji su branili svoj narod. Dobro, pa to je tako. E sad, vraćamo se na situaciju. Ovdje se govori da se pravi neki pravoslavni NATO u kome su Grčka, Bugarska, Rumunija i Srbija koja je u partnerstvu za mir. Je li to to ili je to ipak neka tampon zona između NATO-a i Rusije? NATO, Bugarska je u NATO, Grčka je u NATO. Ko još treba da bude tu? Rumunija je tu. Rumunija je isto u NATO. Da, tu su američke rakete. E sad, mi nismo u NATO, ali evo, pravi se Evropa iz tri dela, Srbija lider Balkanske unije. Evo, vidimo, mi smo u crveni, tu je Rumunija, Bugarska. To je skinuto s interneta. Pa normalno, Albanija. Ali tu je stari model. Crna Gora, Bosna i Hercegovina, a oko Poljske su baltičke zemlje, Češka, Slovačka, Mađarska, Ukrajina i s druge strane su Belorusija i Rusija. Jel izlaze u Moskvi ovakve karte? Ko zna šta se izlazi u Moskvi? Moskva je veliki grad, veći od maltene tri Srbije. Tako da vrlo moguće da izađe i takva karta, ali... Oni očigledno hoće nas da uguraju, makar u neki NATO, makar ga nazvali pravoslavnim NATO, a meni od NATO uvek muka, ma koji NATO bio. Čekaj, ti se bojiš i pravoslavnog NATO. Ma i pravoslavnog NATO, NATO mi je NATO, prema tome, nema tu. Ovo je igra, oprosto Marić, ovo je igra dezinformacije. To je standard igra karata, posebno to što je skinuto sa interneta, ima ga na Google, kad se ukuca pre... 7-8 godine stavljeno i sad je ubačeno novine da bi bila ekskluziva. Nema ništa u novinama, ništa se ne događa. Ovo je jedna manipulacija klasična da bi privukla pažnju, ali šta u stvari NATO ima potrebe? Da razdrobi pravoslavnu vertikalu u ovom delu, da razdrobi, da odvoji pravoslavni svet od Rusije, da uključivanje recimo Bugarske, Rumunije, u taj program i posvađa i crkve međusobno, a sa druge strane to je uticaj i prema Grčkoj u odnosu na fanariostvo i tako dalje, da se razdrobi ta pravoslavna struktura koja je vezana za takozvani Treći Rim ili Moskvu, odnosno Rusiju. Ali nezavisno od toga, glavna projekcija
jeste u principu da se Rusija marginalizuje na prostorima jugoistočne Evrope ili kako sad na zapadu zovu Zapadni Balkan ili bivša Jugoslavija, da se ona pretvori u taj maligni uticaj, da širi destruktivnu stvar. A samo bih posjetio na knjigu koja se pojavila Radislava Raje Rodića, osnivača dnevnog novina Glavnog javnosti i Kurira, koji otkriva određeni transkript i između ostalog u tom transkriptu razgovor između Clarka i Solane koji je vođen 2000. godine, kako se ovde kaže, on između pričao o poseti Kosova i obojice i kažu ovih dana ću posjetiti Kosovo, Clark, a Solana kaže budi oprezan, kosovskim šiptarima, Kosovom špartaju bande narkodilera. Tamo nema zakona, nema kontrole. A Solana kaže za sve su krivi operativci CIA. Između ostaloga, u ovom razgovoru između dvojice važnih ljudi koji su nam zagorčali život 99. godine, zar oni tako govore o borcima za slobode? Gledaj kako kaže. Solana kaže. Čekaj, oni znaju da ih Rajo sluša. Clark, apsolutno, a i ti ih slušaš. Ovo si mu ti dao. Clark kaže, sa Srbijom ćemo stalno imati probleme jer je to buntovnički i ratoborni narod. Onda Clark i Solana nastavljaju. A ako hoćemo trajno rešenje za Srbiju, Srbiju treba zdrobiti, potpuno je raspačati. Trajno rešiti. A Solana kaže, slažem se, treba pre svega ekonomski uništiti, to je najlakše izvesti, ali veruj mi, Srbiji najviše boli to što im je Kosovo oteto. I onda oni dodaju na kraju u tom razgovoru sledeće. Kaže, za sistem vlasti u Srbiji, kaže Clark, da, Srbija treba da postane članica Evropske unije i NATO. Solana odgovara, tako je. Ali mnogo je bitnije šta će se desiti iza zavese. U budućnosti mi ćemo u potpunosti kontrolisati političke stranke i političare u Srbiji. Više neće biti nikakve iskakanja. Vlade se mogu menjati, ali će kurs ostati isti. Od 2000. godine do danas je tako isto. Evo, to je znači 20 godina, pre 20 godina. Jedan od aktera tih prisluškivih radnji koji su i tada štampani, i čak jedna knjiga i ranije se pojavila, to je Anthony Monckton, čovjek koji je jedan od ključnih ljudi 5. oktobra, ubistva Đinđića, istrage oko ubistva Đinđića, kad je jedan njegov prijatelj ga pitao, pošto on dobijao svaki dan kad je to izlazio u novinama, on je smatrao, kaže, sve je to autentično, ali to srpska služba nije bila u stanju da snimi, to su snimili Rusi i dali novina. Je se tako trguje, šta ti misli? Pa ne znam. Jesi ti dobila, evo, uređuje Sputnik, ti dobila nekad neku poverljivu informaciju? Sve šalju, svakog jutra. Svakog jutra? FSB prvo meni pošalje, onda Putinu. Ne, ja mislim prosto da prvo dođe kod Marića, on vrši selekciju svih tih informacija, a vi ste druga ruka, između ostaloga, jel Marić... Ja sam uvređena, ja volim da me ne vređate, ja ne mogu nikada da vodim druga ruka. Ne, ti si optužena. Ne, samo ne budete crna ruka, pazite. Čekaj, ali ti si optužena da sav taj kancerogeni utjecaj ide preko tebe. Ja nisam nikad optužena, oni nikad moje ime nisu pomenuli. Oni su rekli Sputnik je, Rusi su kao... Milićka je vas je spominjala, izvinite. Dobro. Ne, ali često i mene ovi natovci kažu, zašto Ljubinku stalno... Stvarno zašto? Da. Stvarno zašto? Ljubinka, šta radite? Kaže, ti igraš između Rusa i Amerikana. A odličan je prevodilac i gospođa sjajno prevodi knjige. A čekaj, evo recimo... Govorilo se da Rusi žele da imaju dnevni list u Srbiji, da žele nacionalnu televiziju, da će Russian Today doći u Srbiju. Međutim, očigledno da Rusi ne treba se bave ovdje propagandom, jer raspoloženje je bratsko prema Rusi. I Rusi čak i nemaju mnogo investicija, ali ovdje ljudi vole Ruse, pa ma šta to znači. Ljubav je Mariću vrlo nezgodna stvar, ne može da se objasni. Ne znam, ta priča o tome... A i se bave Rusi propagandom u Srbiji? Ja ne znam da se bave Rusi propagandom u Srbiji. I mislim da su Rusi propustili jedan ogroman period kad su se drugi bavili propagandom. Umeđu vremenu je bio fond za otvoreno društvo, ne vladine organizacije, finansiranje nezavisnih medija. Rusija je to apsolutno propustila.
I apsolutno... Je li bilo ona zainteresovana uopšte? Pa mislim da drugačije razmišlja, da je prosto drugi način razmišljanja, a onda je još važna stvar, naravno, Rusija je pre ovih poslednjih 20 godina, koje su koliko toliko dobre godine, pre toga imala jako velikih problema i morala se baviti pre svega svojim problemima. Ali što se tiče te želje Rusije da ima televiziju, to je pre svega bila naša želja, nego više želja Srba... Da uzmemo ruske pare. Ne, nego više želja Srba upravo iz te ljubavi prema Rusima. Mi smo ovde svi bili svedoci koliko je zapadnih medija, koliko je prozapadnih medija, koliko je propagande ušlo na mnoge druge prefinjene načine. Sa ruske strane ništa od toga nismo videli. Čak i ruski jezik prestao da se uči. I onda su ti ljudi upravo koji su to registrovali, želeli na neki način da ubede Rusiju. Rusi i dan danas doživljavaju da im odavde ljudi dolaze i kažu, ali zašto nemate televiziju, zašto nemate radio? A čekaj, zašto se u Rusiji se snimaju fantastični filmovi, serije? Zašto i pored te ljubavi prema Rusima ništa od toga? Pa ja sam mnogo puta razgovarala sa ljudima na našim televizijama koji kažu da kad stavite američki film u 8 sati posle dnevnika, on ne znam koji šer ima, a kad stavite ruski, ali ne stave ga nikad u 8, nego ga stave u 10 i to na drugom ili trećem programu, na drugom programu, onda je šer manji. Ja znam da je ovde bilo jako dobrih ruskih serija i jako dobro ruskih. Evo, recimo, najveći uspeh je bilo jedne serije o carskoj Rusiji, jer je to turska serija. Znači, oni hoće na turskom da gledaju carsku Rusiju, a ne na ruskom. Prosto ljudi izgleda, bar oni koji odlučuju o tome, nisu navikli ili ne znaju još da Rusi imaju zaista izuzetno dobro film. Imaju odlične filmove i to je. I odlične filmove koje mogu da se mere i vrlo često su iznad onih koji danas pravi Hollywood. Admiral, recimo, je svetski film. Ali mislim da Admiral ovde je pokazan. Admiral je pokazan. Ali ima Brat 1, Brat 2, to je kao ruski kult. Inače, najomiljeniji film Vladimira Putina i serija je 17 trenutaka proleća. Moram da vam kažem i moj. Ne znam koliko puta sam gledala. Ovo je o Štirlicu ili Abelu i tako dalje, ali pošto se približava 6. oktobar, odnosno 5. oktobar, plan je bio posle operacije Sablja da se praktično izazove građanski sukob u Srbiji i sad u ovoj knjizi se opisuje da je ruska služba bezbednosti na neki način presekla i spasila moguće krvoproliće u Srbiji političkih protivnika, jer je Zapad računao da se nakuškaju Srbije na Srbe. Da su Rusi sprečili hapšenje Koštunice kao inspirator. Evo ovde, Rusi spasili Voju u ovom delu informacija oko zemunskog klana i povezanosti navodne Vojislava Koštunice sa mafijom. Je li Solana i Clark, kad su govorili o Koštunici, rekli su da će on da im predstavlja problem, Zoran manje, ali s njim se može razgovarati, ali Koštunicu treba marginalizovati i njegovu političku partiju eliminisati. I onda iz te političke partije koja se borila za nacionalne interese, vi imate prebege u druge političke partije koji sada imaju prozapadno mišljenje. Mene je iznenadio Šormaz koji je bio juče, koji je kao predstavnik, kao narodni poslanik u Skupštini, u NATO, govorio je kao oficir NATO-a u Srbiji. I to je mene iznenadilo, odnosno da smo vojno neutralni. Znači, ovde se širi, Mariću, moram da ti kažem, ponekad i kod tebe, rusofobija. To je izraz tog kancerogenog ruskog uticaja. Ne, vidi, Rusi nas nisu ozračili, pazi, oni vidi, ruska kultura je ovde... Čekaj, smo mi ozračeni ruskom kulturom. Ne, mi smo ozračeni ruskom... Osiromašenim uranijom. Ruskim šarmom koji ovde vlada već od Belorusa i zahvalnosti. Rusi su uradili nešto vrlo pozitivno. Recimo, oni su Savu Vlade Savića. Mi smo pričali, recimo. Mnogi ne znaju ko je Sava Vlade Savić, trostruki grof ovde i da je jednostavno taj odnos sa Rusima se ovde otvara. I to je novi, stari hladni rat ovde. Iako, kad sam i prošli put rekao, Srbija i srpski narod u 20. veku su bili više okrenuti zapadu, zapadnoj kulturi, ali su vertikalom bili okrenuti prema Rusiji. Starim tradicijama koje su bili. Nije ovde problem ruske utjecaj, nego je ovde problem što mi imamo mnogo ovih ljudi koji prodaju veru za večeru. Ovde dolaze razni ruski pisci. Ovih dana gostuje Viktor Jerofejev. Recimo, ovde ljudi su očekuju, kad dođe ruski pisac, on će uzme neke mitralje da puca na Sarajevo. A to nije Limonov, pazi. To je Limonov, radi i na Vukovar.
Jerofejev je svojevremeno došao ovde pred 10 godina i opisuje tako cinično Srbe da je u našim novinama izašao komentar da su posledice njegovog dolaska bile gore nego NATO bombardovanje. Uvek vas više boli kad vam izvodi oko brata. Da, ali ona taj Jerofejev tako piše i o Rusima kao što piše i o Srbiji. Pa piše uglavnom, ali... Cinično. Cinično jeste. On je super, on je sin diplomate iz Pariza, obrazovan čovjek. Znači, ne spada u ono što se zove patriotski pisac. Ali on je ovde, u tom tekstu koji sam ja sve vremeno čitala u Aganjku, po imence ljude nazivao pijanicama, Srbi su ljudi koji ne održavaju obećanja, pa eto, a koje obećanje nisu održali, nekomu je obećao kozje mleko ujutru, pošto su se uveče napili, a njemu bi prijelo kozje mleko kad ustane to kao protivno murlu, kao i kaže u 7 sati će ti pred vratima biti boca kozjeg mleka i zamislite nije bilo kozje mleko. I tako mislim, jeste to bio cinizam, jeste možda on hteo da se našali, ali, znate, nečija šala nekad može i da zaboli, to je rizik takvog pisanja. Recimo, on je držao jedno književno veče. Onda su mi rekli, kaže, onda on ide u noćni klub i kao DJ pije i pušta muziku zapadnu do jutra. Mi ne razumemo, on je taj Rus prozapadnog formata. Kad se kaže Rusk prozapadnog formata... Jer ima Rusi prozapadne. Pa ja mislim da su samo do neke granice. Ne, ali Ruse Srbi ne fasciniraju. Njih fasciniraju Amerikanci. A i nas fascinira Amerikanci. Ne, ne, vidi. Oprosti, jako grešiš. Ako uzmeš knjige, Dostojevskog, njegove spise iz dnevnika, vidjet ćeš kakav ima stav prema Zapadu uopšte. Ako uzmeš... Zinovjev, Solženjicin. I Zinovjev i ostali. Znači, ovo što ti govoriš, to su reklamni Rusi. Evo, recimo, omiljeni pisac koji ja vidim po bibliotekama je Prilepin. On ovako vrlo... To su mu kratke priče, vrlo sažete. Njemu je bilo zabranjen ulazak, koliko ja znam, u Bosni je bio zabranjen. On je bio i komadant u Donbasu. On je bio član partije Limonova i odatle je krenulo to vaspitanje. Tako je. Ali generalno, ovdje ima dva problema. Prvi problem je što Zapad i Amerika i NATO želi svoju agendu da Srbiju nekako meko moći pritiskom na ovu prodanu oligarhiju od 2000. godine do danas uvuče u tu priču, a Evropska unija će doći samo po sebi za 15 godina i insistiraju na Briselskom sporazumu u kome nema ni reči o rezoluciji 1244 ni imovini. A ruska zvanična politika je za rezoluciju 1244 i međunarodne odnose. Dobro, evo pitaćemo Ljubinku. Rusi stalno ponavljaju da su oni za rezoluciju 1244. Nekad izađe neko saopštenje da su oni za ono što Srbima odgovara, će svaku inicijativu diplomatsku Srba podržati. Da li su Rusi sumnjičavi prema ovome, ma šta to znači, o razgraničenju, podeli, ovo što je srpska diplomatska inicijativa? Mislim da su Rusi veoma jasni. Oni su u spoljnoj politici, dakle, mi smo samo deo njihove spoljne politike, za poštovanje zakona, za poštovanje prava. I sve što je u okviru zakona, to može. Sve što nije, to ne može, ma ko to rekao. Prema tome, to je princip koga se oni ne odriču i to je jako važno. Jer ako jednom prekršite pravilo, vi ćete dati šansu svima da krše. I zato je rekao Bocan Harčenko onu rečenicu, jelite, molim vas, jel nije bilo kršenje, pre sedam nije bilo kad ste rastavili Jugoslaviju i menjanje granice, a sad možete menjati granice. Dakle, jednom kad napravite pre sedam, gotovo je, napravili ste ga zauvek. I to je ono što Rusi pokušaju da stave svima do znanja. Nema tu dogovaranja, e sad ti si mi simpatičan pa ćemo ovako. Ne, postoji zakon, postoji Povelja Ujedinjenih nacija, postoje pravila, postoji rezolucija 1244, postoji Savet bezbednosti koji mora da donese konačnu odluku o statusu Kosova. Mi zato uzdamo toliko u Rusiju. Ne, Rusija je rekla, čak otvoreno je rečeno, mi nećemo učestvovati ni u kakvim razgovorima koji će se voditi mimo tih zakonskih rešenja. Ukoliko se budu vodili u okviru pravila zakona i onoga što je određeno Poveljom Ujedinjenih nacija, mi učestvujemo i pomažemo koliko možemo. Koliko se vodi mimo toga, mi nećemo da učestvujemo. Ali, evo, kako ti doživljavaš, nekoliko puta sam postavio to pitanje, kad god neko ko je zapadno orijentisan nastupa na televiziji, on govori kako Sputnik podržava opoziciju u Srbiji, kako direktno prenosi demonstracije, kako neki
neke ruske ambasade učestvuju u tome, pa se to širi dalje da su Rusi bili iza ustanka OVK, da su bili iza albanskih demonstracije i 81. i 68. Kako ti gledaš na to? Ja mislim da je to jedan deo onog antiruskog raspoloženja koje se po svetu širi, koje se namerno stvara. I naravno Sputnik je jedan deo toga. Sputnik ne prenosi nikakve demonstracije, prenosi, daje informacije o svemu tome, davao i davaće. Sputnik je medija, nije organ ni jedne partije i ni jedne vlasti. Prema tome, ono što mediji treba da rade... Jeste li vi prenosili demonstracije? Mi smo jednom preuzeli jedan deo prenosa najvećih protesta koji su se ovde... Ne, to je sa N1 preuzeli. Odakle je preuzeli? Ne, nije sa N1, nego sa ruskih medija. Sa Russia Today. A jesu Russia Today prenosili? Da. Russia Today prenosi sve demonstracije, uključujući i one koje su se desile sad u Rusiji pre dva dana. I svake prenosi. Kad je 20.000 ljudi. Jeste, svake prenosi. I prenosi demonstraciju u Francuskoj, prenosi ovdje onda. To je informisanje o nečemu, žute prsluke stalno, Hong Kong stalno. To je informisanje o nečemu što se dešava. I najveće demonstracije koje su kod nas bile, mi smo također prenosili u jednom trenutku. To je izazvalo kod određenih krugova neverovatnu konsternaciju. Ispalo je da su Rusi organizovali te demonstracije. Što naravno nema veze. Kao ruska ambasada, ne u Beogradu nego u Bukureštu. Zamislite, a meni je najinteresantnije kad Čeda Jovanović napadne Sputnik zbog prenošenja demonstracije. Čovjek koji kod mene dolazi u vreme kad je on demonstrirao, kad sam ja bila u demokratiji, kom je bilo normalno da demokratija piše samo o demonstracijama što smo i radili, ti si jednom rekao nisu nikakve novine, nisu bile su maltene bilten demonstracija, i to mu je bilo najnormalnije. Danas mu je strašno što Sputnik prenosi demonstracije. Pa valjda Sputnik je glasilo mediji koji prenosi šta se dešava. I vi kažete šta je bilo, nadam se. Nije vešno samo o Sputniku, to je opšte informisanje, nego je juče stvar što je razvijena sve veća doza rusofobije i u političkim strankama u Srbiji, koje su i na vlasti i opozaciji. Ne samo Sputnik, nego moje lično mišljenje, ali to je moje... Su sumnjivi i Tolstoj, i Dostojevski. Ne, ne, vidim, Tolstoj ne. Ne, Tolstoj ne, ali Dostojevski i Solženjicin da. Kao tvorci modernoj priče o antihristu. Znači, ovde je ključ u Srbiji što ima mnogo antihrista. Ima mnogo antihrista. Antihristi pobeđuju. Kraj. Kraj. O antihristima. Kraj. EPP.